Poštovani gledalci, već ste imali priliku da saznate osnovne informacije i tok gradnje jednog od najlepših projekata koji se trenutno dešavaju u Beogradu. Projekat VES 65 je dobro zagazio u izgradnju i mi bismo danas želeli od direktorke prodaje, gospođe Lele Milić, da saznamo nešto drugo. Šta je to po čemu je ovaj projekat specifičan, ali sa one ljudske strane? Sa strane onih koji će tu da žive. Specifičnost kompleksa je u samom konceptu, sve na jednom mestu. Već ste i upoznati da sam kompleks ima stambeni deo, zatim trgovinski deo i kulu kao najvišu zgradu u Beogradu. Mi smo ispitivali tržište i ustanovili smo da u Srbiji ljudi danas ne kupuju samo stanove. Oni kupuju stil i kvalitet života. I kroz naš koncept oni to prepoznaju. Oni za svoj novac žele da kupe komfor, udobnost, žele da kupe kvalitet. Komšiluk. Komšiluk. I žele da budu sigurni u investiciju. Ovaj kompleks u apsolutno našim stanarima to pruža. Sam koncept se sastoji od 11 stambenih objekata koji u prizemlju imaju lokale i mi kao prodajni tim jako se trudimo da u tim lokalima napravimo sadržaje koji će zaista popraviti kvalitet onih ljudi koji tu žive. 150 već useljenih stanara nam to potvrđuju. Kad se pomene Novi Beograd i blokovi, kad kažete blok, većina ljudi se naježi. Tako. Čak dosta njih i u provinciji, pošto ste vi niste samo beogradski projekat, nego i ljudi koji kupuju za svoju decu, za sebe stanove. Znate, pomislite na ono sivilo blokova, na kriminal, na drogu, na svašta. Kako ste vi ovde zamislili život? Pa mi smo jedini kompleks koji je ove vrste u Srbiji. I ne privlačimo samo ljude iz Beograda ili iz unutrašnjosti. Mi privlačimo sve one mlade koji su otišli iz ove zemlje, negde u inostranstvu rade i sada žele svoj kapital da ostave u Srbiji. Oni upravo dolaze kod nas i to su naši potencijalni kupci. Najviše imamo takvih mladih, ambicioznih ljudi koji su prepoznali da je ovo nešto što je moderno, što je savremeno, a na neki način mi smo preslikali sa arhitektonskim konceptom sve ono što se nalazi u zoni Topličinog venca. Sam kompleks ima 24-časovno održavanje i obezbeđenje, što ćete i ovice priznati da u Beogradu nema ni jedan blok. Zatim tu su ogromne pešačke zone povezane sa središtem gde se nalazi trg koji će biti u jednom momentu centralno mesto okupljanja. Nešto što je prelepo, a to su terase, široke te pešačke zone, u blizini je tržni centar, u blizini će biti i najviša građevina u Beogradu koja će imati 146 metara i na koju smo mi toliko ponosni, a to je naša kula, koja će biti na samom uglu omladinskih brigada i unutrašnjeg magistralnog prstena koji povezuje Novi Beograd sa centrom grada, sa Banovim Brdom, Sadom, sa Košutnjakom. Tako da sama lokacija i sam koncept tog modernog stanovanja dovodi kod nas jako, jako dobru i kvalitetnu klijentelu. Malo pre sam vam pomenuo komšiluk. To je ono što mnogim ljudima u Beogradu nedostaje. On je starinski, dakle, da možete da pročitate dete, da možete da popričate s nekim, da sretnete, jednostavno da sretnete nekoga. Tako. Koliko vidimo, vi ste ovde to predvideli. Mi smo predvideli sadržajima koji se nalaze u prizemlju svih zgrada, već imamo italijanski restoran, zatim obdanište. Naši mladi roditelji, naši stanari ne moraju svoju decu da vode na neku drugu lokaciju, mi smo im obezbedili da u samoj zgradi imaju obdanište. Zatim tu imamo wellness centar, centar za masažu, mali mini market gde mogu opet da se sretnu, jel tako? Kafeteriju i druge sadržaje koje smo već otvorili i osposobili za jedan, kažem, kvalitetan život. Pomenuli ste koja je vaša ciljna grupa. Jeste li uslove kupovine prilagodili toj ciljnoj grupi ili... Uslovi kupovine su, u stvari, naša cena potpuno odgovara kvalitetu onoga što će kupac kupiti. Znači, potpuno ekvivalentno, čak možda i... Mogu da kažem slobodno kao direktor prodaje da je to neka i niža cena u ovoj fazi, što neće biti ista cena kada budemo završili ceo kompleks.
Šta smo još prilagodili? Kupuju direktno od investitora. Nema posredničkih troškova i troškova agencije. Ali ni posredničke nesigurnosti. Tako je, tako je. To je jedno. Mi smo projektno finansiranje. Tako da naši kupci već u ovoj fazi mogu da apliciraju za stambeni kredit. Zatim, oni koji se plaše da investiraju u novac, mada mi nemamo takvih slučajeva, ali mogu da daju sada 15% ostatak novca po tehničkom prijemu, znači to je pred samo useljenje, i mogu 100% avansno da uplate svoju nepokretnost i u svakom slučaju sada će dobiti po jako povoljnoj ceni. Da se vratimo na projektno finansiranje, ima ljudi koji ovo gledaju, a nisu baš stručni u toj oblasti. To znači da oni dobijaju stan na odloženo plaćanje, je li tako? Ne, projektno finansiranje znači da nas prati Hypo banka koja je već finansirala novac u izgradnju, tako da mi od naših potencijalnih kupaca ne očekujemo novac da bismo mi nastavili gradnju ili gradili po fazama, po etapama ili fazama. Znači mi apsolutno imamo obezbeđena sredstva, mi sada radimo novih 100 stanova i naši kupci imaju sigurnost da, znači, ne zavisimo od njihove kupovine kada ćemo završiti. Mi smo i u prvoj fazi ispoštovali rokove, takođe i u drugoj fazi. Oni sad već mogu, ako su zainteresovani za kupovinu stana, da dođu kod nas na mesto gradnje, da moj prodajni tim njima pokaže stan koji je doduše sad u sivoj fazi, ali to je nešto što njima daje dodatnu sigurnost. Pričamo stalno mi, vi. Hajde da čujemo ko ste to vi. Da posetimo... Pa ja bih jako volela da vi budete jedan od stanara u našem projektu i nadam se da ćemo naći načina da to i ostvarimo. Ali meni kao direktoru prodaje uvek bude teško da nađem tržište. Znate, gde su to novi kupci, ko će tu da kupi, da li ljudi imaju para? I onda dolazim do jednog saznanja koje svakome u prodaji jako puno znači, a to je da naši kupci, naših 150 kupaca koji su se sad uselili, nas preporučuju kao sigurnog investitora, kao nekog ko kvalitetno radi stanove, kao njih koji su već uživaju tu godinu dana i apsolutno ono što smo mi obećali, oni su to dobili. Tako da mi u ovoj fazi prodajemo stanove upravo prijateljima, rođacima naših stanara koji već tu žive. Nisam mislio na to, mislio sam na vašu kompaniju, da? Koja svojom veličinom, dosadašnjim iskustvom, upravo je jedan od garanata da će to biti ono što obećate. Da, PSP Farman već 25 godina radi u građevinarstvu. Mi smo uradili preko 1.500.000 m2 različitih struktura, što tržnih centara, hotela, sportskih objekata, i apsolutno smo garancija dobro kvaliteta, pouzdanog partnera i nekog ko tolike godine radi u Ruskoj federaciji. Sada trenutno radimo Marriott hotel pored Narodnog pozorišta i radimo ovaj ekskluzivni, modern, a u isto vreme, da kažem, projekat koji će biti novi centar Novog Beograda. Da kažemo za kraj, gde da vas nađu naši gledalci? Mi se nalazimo na samom mestu gradnje, u ulici Omladinski brigada 86. Tu se nalazi naš prodajni salon i tim prodaje će pokazati našim potencijalnim kupcima ogledni stan. Ogledni stan je karakterističan po tome što u njemu apsolutno sve ono što vide, to će dobiti i u svom budućem stanu. Od završne obrade, od materijala, od tih velikih staklenih površina, čak će vidjeti kako će izgledati i njihova terasa. I moram napomenuti ovom prilikom da te terase daju posebnu mediteransku draž ovom našem naselju. Hvala. Doći ćemo, pa, a pozivamo i naši gledalce da dođe i da vide. Naravno, što pošto sad imamo te tri lamele, kako vi to kažete, ili tri objekta koje ste završili. Tako je, i apsolutno mogu da vide duh našeg Vesta kroz te tri lamele i kroz već te napravljene pešačke zone. Hvala i vama na pozivu i očekujemo da će i vaši gledalci želeti da urade nešto više za sebe. Evo, mi preporučujemo. Vest 65. Novi centar Novog Beograda.
U atraktivnom delu Novog Beograda, nadomak glavnih saobraćajnica, raste moderno naselje jedinstveno po kvalitetu gradnje, primjeni najsavremenijih tehnologija i inovativnih rješenja, kao i po mnoštvu sadržaja koje pruža za stanovanje, posao, razonodu i relaksaciju. Nakon uspješno završene prve etape kompleksa u okviru koje je izgrađeno i useljeno 150 stanova i 19 lokala, gradimo za vas novih 100 stanova i 11 maloprodajnih lokala. Ovaj Grad u gradu je novi, dobro osmišljen projekat internacionalne kompanije PSP Pharma Holding, čije je dugogodišnje iskustvo iz oblasti projektovanja, arhitekture, inženjeringa i građevinarstva predstavlja najbolju garanciju kvaliteta gradnje i preporuku budućim vlasnicima. West 65 predstavlja savremeni, tehnološki napredan kutak za život koji će odgovarati zahtjevima savremenog života i poslovanja. U gradnji se primjenjuju najkvalitetniji materijali i najsavremenije tehnologije. Sistemi grejanja i hlađenja su najekonomičniji sistemi danas poznati u svijetu. U ponudi su stanovi strukture od jednosobnih do višesobnih koji zadovoljavaju najviše standarde življenja. Za vas smo osmislili kompleks u kome će vam sve što je potrebno za savremen, kvalitetan i zdrav život biti nadohvat ruke. Živjeti znači West 65. Za sve vas sa preduzetničkim duhom, lokali predstavljaju sigurnu investiciju. Za vaše automobile smo obezbedili podzemne garaže na dva nivoa, direktno povezane sa vašim stanom ili lokalom, a sve to uz potpunu bezbednost, videonadzor i profesionalno održavanje i upravljanje cijelim kompleksom. Mnoštvo uslužnih objekata različitog sadržaja u jednoj od najvećih pešačkih zona u gradu, uređene zelene površine, vrtić, dečije igralište, u funkciji su zadovoljenja svih vaših potreba. Vas koji ste prepoznali da je West 65 sigurna nit koja vodi do idealnog životnog prostora, pozivamo da posjetite naš prodajno-izložbeni salon u ulici Omladinskih brigada 86 na Novom Beogradu, gde možete dobiti sve neophodne informacije. Investirajte u kvalitet života. West 65.